Dobroveče, hvala vam što ste došli. Moj današnji gost je Nikola Rajić, čiju ću biografiju kratko pročitati, koja je malo stara, a ti ćeš nam ju updateirati. Nije mi se dalo ono printati što si mi poslala, bolje mi je ovako. Ja moram, ajte. Nikola Radić rođen je u Smederevskoj Palanci 1989. godine. Filološku gimnaziju i studij francuskog jezika i književnosti završio u Beogradu, a master studije u oblasti kulturnih projekata na Univerzitetu Bordeaux-Montaigne. Peva i piše tekstove u bendu Barkadillo. Piše na srpskom, francuskom i engleskom, živi i stvara na relaciji Bordeaux-Beograd. Ali to je ipak stara biografija, sada si nam u Zagrebu, a prije nego krenemo o tvojoj biografiji i utjecaju tvoje biografije na tvoje lirske subjekte, ćemo malo čitati poeziju. Ja bih da krenemo sa novom, pa ćemo se vratiti staroj, pa ćemo malo pjevati i filozofirati. Može. Izvolite prvo sa recentnim rukopisom otvori ovu večer. Koji tačno? Koji god želiš. Ja imam ideje za staru, a ti imaš ideje za novu. Pa da. Lenke više nema. Protegla se jednom u avgustu usred blistave Dalmacije. Poslednji put mi se obratila sa optuženičke klupe i otišla. Lenke više nema. Pored njenih nogu dete crkuće, njena pluća besprekorno rascvetana. Kakva li smešna hodočašća sad grle njene strahove. Lenke više nema, ali kroz drvenu noć u uzaludnom promišlja, davno je proneverila krugove, marljivo istačkane dane u bronzi. Lenke više nema. Nespremne stene trpele su njen trk, njenu zadihanu trenutnost, jednom je Britancu sasvim nenadano oduzela pamćenje. Lenke više nema, ali sam ja nažalost jedini koga se to tiče. Njena prozirna koža lebdi dok je pogledom prate širom otvorene šume. Lenke više nema. Oči je trampila za merne, želi da mi kaže kako je hladan. Lenkini prsti su žice, ali nikakve čivije ih ne mogu pritegnuti, na njima brodovom, staklovom, crnački hor peva Amazing Grace. A ja bled stojim, ovo otkriće mi deli usne, uski kroj kojim pravdam, biće, ne biće, svu radoznalost zbog koje Lenke više nema. Paul Claudel kaže da uvijek u stvaranju poezije na neki način sudjelujemo u preoravanju svoje vlastite prošlosti. Kakva je bila proceduralnost u tvom slučaju sa poezijom i kako je bilo sa uvođenjem tih ženskih subjekata, evo u ovom slučaju Lenke, a doći ćemo i do Veronike Behalkove? Da. Pa ne znam, mislim, vrlo ambiciozno pitanje za početak, srđan. Zašto mi nisi bolje pripremio? A šta znam, mislim, ja pišem, skoro sve pišem iz prvog lica i retko se tu dešavaju neki likovi koji padaju nijotkuda, kao ono, romaneskni neki likovi. Tako da sve vreme se trudim da preorem tu neku prošlost i prosto da izrazim, a čini mi se i da ima šta da se izrazi, jer ono, odrastao sam u malom mestu u ovoj, da kažem, radničkoj, jednoj radničkoj porodici i onda odlazak u Beograd, čitava jedna promjena, odlazak u Francusku, još jedna velika promjena i mnogo putovanja usput, što muzičkih, što ovako nekih ličnih i otkrivanja, tako da mi se čini da materije ima dovoljno da se ona obrađuje nekako sa svih strana. Što se tiče ženskih subjekata, to mi je od početka onako neizbežno, čini mi se, ne znam, prosto više me to dvojstvo, ta dvojina muško-žensko inspiriše od bilo čega, verovatno mi je negde na istoj ravni kao individua i putovanje u poeziji tematski, znači muško i žensko, individua i putovanje, tako da ih ima stvarnih i nestvarnih, izmaštanih i eto, ne znam što bi bolje.
Likovi u tekstu su uvijek izmaštani, koliko god djelovalo da imaju nekakvu referencu na to nešto što zovemo, proglašavamo stvarnošću. Zanima me kako vidiš odnos prema konkretno tom nečemu što se zove suvremenost u poeziji. Danas je opet pod navodnicima tendencija da se piše reaktivno, da se piše politički svjesno. Tvoja biografija, kao što si rekao, je radnička, a u tvojoj poeziji se to ne osjeti. Zašto to zaobilaziš? Jesi li emancipirao tu svoju klasnu poziciju? I što bi to značilo ako jesi? Ma, ne znam uopšte, mislim, to, ne znam odgovor na to da li sam je emancipovao ili nisam. Ali, to nisu stvari koje mene inspirišu, prosto. Mislim, napisao sam, imam par nekih kvazi angažovanih, nekih osvešćenijih malo pesama, ali to mene inspiriše na svakodnevnoj osnovi da pretočim u stih, dok razumem skroz tu tendenciju da ljudi konstantno pišu o tome, jer je to ono što nam kljuca sa svih strana i nešto što je nezaobilazno, to je kontekst našeg života. Ali ja svoju materiju tražim baš tako kao što si rekao, u nekoj prošlosti i u nekom imaginarijumu koji je inspirisan mnogim nekim referencama, mnogo nekog čitanja i nekih filmova u kombinaciji sa tim proživljenjem. Tako da prosto ne znam, to ne znači da u nekom trenutku to neće da me strefi, da samo krenem u tom pravcu. Ali eto, ima tu nekih par radničkih onako, ali to vrlo mršavo, pa se nigde nije našlo. Tvoja prva, ali ne zadnja zbirka zove se Prolećima si potreban. Kako je došlo do tog naslova i koliko je bitan taj naslov za razumijevanje cijele zbirke? Zbirka sugerira puno toposa koji naprosto nisu iskomunicirani u ovom naslovu. Dakle, nešto se drugo dogodilo s tim naslovom, kako je došlo do njega. On je bitan označitelj za svaku pjesničku zbirku. Da, jeste. Mislim, kao verovatno i mnogi ljudi, ja do samog kraja nisam, već je zbirka bila sastavljena, ja nisam imao pojma kako će se zove. To je delo Ivane Peško, koja je književnica i kritičarka iz Beograda, moja prijateljica. Kad smo to sastavljali, ona u jednom trenutku došla sa idejom, to je dala mi je Rilke da pročitam, i u početku mi uopšte nije bila jasna veza između elegija i moje poezije, prosto Rilke nije neka moja prva referenca i tako dalje, a sam onda shvatio da je glavna nit tu bila proleće kao motiv u književnosti. I Rilke kaže: prolećima si bio potreban. Mi smo nekako u toj optimističnijoj noti, ako smijem da kažem ležernijoj noti, pitkijoj moje poezije, odlučili da to bude prolećima si potreban, i da taj ciklus, jer smo svake godine smo proleću potrebni, potrebni smo buđenju i tako dalje, i čini mi se da ta cikličnost se i vidi u samoj zbirci, i proleće se onako vrlo suptilno provlači kao leitmotiv. Hoćeš mi malo pričati o Veroniki Behalkovoj? Da, pa Veronika Behalkova je stvarno Veronika Behalkova. Mislim, ti kažeš izmaštana, jeste izmaštana, ali radi se o stvarnoj nekoj Čehinji koju sam sreo na jednom putovanju, dok sam radio sam na nekom brodu, i na krsarenju kroz Evropu, i onda smo bili u Češkom Krumlovu, koji je divan grad, i posetili smo neki zamak. I tu je bila jedna mlada, šta je to, stažistkinja, neka mlada devojka na praksi ili na nekom posliću. Ja sam pratio francuske turiste, ona je išla ispred, pošto je radila u samom tom zamku, i zaista je otvarala vrata, što je i glavni motiv tog ciklusa Veronika Behalkova. Imala je sve ključeve, imala je tonu ključeva kao onako u bajkama nekim, i otvarala i zatvarala jedna po jedna vrata. Mi smo krenuli nekako da komuniciramo, i u svakoj sobi smo zaista razmenjivali jednu po jednu informaciju: odakle si, šta radiš, čime se baviš u životu i tako dalje, otkud ovde, da bi mi na kraju samo rekla da se zove Veronika Behalkova, i zatvorila ta teško dvorišnu kapiju.
i prosto moralo je u nekom trenutku, dugo se to kuvalo u meni, moralo da izađe u neki ciklus. Je li zna ona da je ušla u tekst? Ne znam. Je li želiš da saznam? Ne. Zašto? Nikad nismo razmenili ni kontakt ni tako dalje. Pa sviđa mi se da to ostane u toj nekoj mističnoj poli. Da li je to radi Marion koja je tu? Ne, prosto mi se to je davno bilo. Sviđa mi se da ostane tako u toj nekoj, na toj mističnoj ravni i da prosto ni ona ne zna, niti ja znam što se s njom desilo. Evo, pročitaj nam par Veronika. Kratke su pesme, pomalo, ne znam možda. Od početka. Aha, čekaj, nisi mi dao Veroniku. Jesi. A jesi. A čekaj, jesi. Soba sa voćem. Iza kratko podignutih zavesa upijam u uzgravlja. Rublje već dugo stoji suvo na trpezi kristal. Voće složeno po boji i veličini kao moje karte. Veronika Behalkova spušta zavese. Pa idem u sobu ogledalo. Ogledala izložena po krajevima, počecima, u sredini, svi naši pokreti izloženi višestrukom sagledavanju, na talonu ništa, u rukama šestice koje postaju devetke, kocke koje ostaju kocke, mnoštvo uglova otvara nam ruke i udvaja mogućnost nerazumevanja, Veronika Behalkova zatvara vrata. Soba ćilima. Bez cipela zablistao je prozirni dar njenog niskog leta. Iznad crvenih i crnih ćilima, savijenih kao karte po ćoškovima ili uvijenih u sebe kao još jedna njena zagonetka. Suva i hitra tumačenja, nakićene simetrije nisu me daleko odvela. Veronika Behalkova sve nabore pretvara u rad. E, hoću te zamoliti da nam malo pjevaš. A sad? Da. Aha, pa dobro, ja sam mislio na kraju. Pa bit će i kraja, ali imamo nekoliko krajeva. Nismo razradili koncept. Da. Mislim, ja jesam, ali ti... A ti jesi, da. Ti sad samo što ja nisam upućen. Da. Pa ništa, odsvirat ću jednu ću sad. Sad jednu, pa onda još jednu. Pa jednu pesmu. Moju, to jest koju izvodim sa bendom Barkavira. Ajde. Sada s prekidane stopama putnici spavaju po motelskim sobama. Noć za pse, noć za taksiste, noć za mesečare. Na prvoj strani novina i čekam da te nešto donese o igričem snovima. Leto isparava kao mastilo u slovima. Ja čekam da te nešto donese o igričem snovima. Noć za taksiste, noć za mesečare. A sirom sam pekable moi, les derniers pas s'éteignent sous les phares. L'encre coule, les encres bougent pas, à 11h43. La nuit pour les chauffeurs de taxi, la nuit pour les somnambules. Les artisans font la grève, les ambitions se transforment en rêve. Même l'argent n'a plus de poids à 11h43. Les voyageurs ferment leurs valises, toutes les amants sont déjà prises, les actrices enlèvent le mascara à
11h43, la nuit pour les chiens, la nuit pour les chauffeurs de taxi, la nuit pour les somnambules. Thank you. Noć je motiv kod Maurice Blanchota, kod Marguerite Duras, kod Daphne de Vigan, kod tebe. Šta ti je noć? I da li je ovo tvoja pjesma? Da, ovo je moja pjesma. Čini mi se da kroz ovu pjesmu i kroz neku poeziju želim da učinim prihvatljivijom, jer noć nije moje. Moje dobe, ja ustajem 7-8 ujutru i radim ceo dan i kad pada noć pre bih da legnem da spavam. Čini mi se da se malo i plašim. Ja bih te sad zamolio da nam ove topose malo razjasniš, ali prije nego što ih razjasniš ćeš nam pročitati na primjer o trajanju. Na visokim navikama pravim ravnice. Noćna svetla odbijaju se od nečega što liči na kamen, ali danju je zemlja i večerima postaje pravilno iskrojen mermer. Svi smo ovde stranci. Tvoji su rođeni davno i daleko, moji jedva da naslućuju širinu ove decenije, tvoje ruševine, tvoje građevine. Svi smo ovde stranci. Usvojili smo glatkost izraza što ne znači da se razumemo. Vodimo se drevnim tablama, što ne znači da jedni drugima verujemo. Svi smo ovde stranci. Sve nas muči trajanje. A sad imam jedno polupolitičko, filozofsko pitanje. Imati dom, biti stranac, kreirati identitet. Sam si bio nekoliko puta strancem u svojoj, uvjetno rečeno, prirodnom okruženju u svojoj domovini, s druge strane u izmaštanoj domovini u kojoj si prebjegao, sada si ovdje stranac. Da li ti to uopće išta znači i kakav je identitet stranca po tebi, za tebe kao bijelog, heteroseksualnog, zgodnog muškarca koji je visoko obrazovan? Kako? Da li ti možemo povjerovati da si stranac? Pa čini mi se... Kad smo se pripremali, nije bilo. Pa. Šta se, a ne znam, mislim, meni je svuda, to me toliko dugo prati, čini mi se, kad sam odrastao, uopšte se nisam osjećao kod kuće i to je najbolnija tačka, u stvari. Nije bolna tačka kad se geografski odvojiš, to u stvari ublažuje u neku ruku, tu dimenziju stranca, zato što odvojen si, geografski si već odvojen i samim tim stavljen si u taj kontekst i tu si gde si, ali najgore je kad tu gde si se rodio i gde odrastaš, kad si tu stranac. Tako da, prosto, mislim, mene to prati sve vreme i onda skoro da sam to usvojio sam to kao identitet. To mi je identitet, mislim, nije to nikakvo neka sublimacija pojma stranac i to prosto, eto. Tako mi je svuda gde se nađu, što ne znači da se i ne osjećam dobro, ali uvek mi stoji to nešto nad glavi, kao ovde nisi kod kuće. Stranac je naravno slavni roman Alberta Camusa, ljudi ga jako krivo čitaju, barem ono što mi koji smo studirali književnost smo učili kako ga treba misliti i čitati i cijeli Camusov opus, da bih te zamolio da nam možda ti objasniš kako si ti čitao Camusa, da li ti je Camus bitan i znam da ti je zapravo bitnija Marguerite Duras, ali evo, to je već sad sljedeće pitanje. A bitni su mi Camus i Sartre i tako dalje, ali nije to nešto, mislim, više u tom filozofskom nekom smislu nego samo jedno delo odvojeno, na primjer, mislim, stranac kao takav, više možda, ne znam, mučina, ako bih baš morao nešto kažem. Ali, ne znam, potpuno sam shvatio da sam i ja verovatno bio u nekoj velikoj zabludi kad sam pročitao ovaj novi roman Kamila Dauda, Mersault, Protuistraga.
koji je sjajan, mislim, meni je sjajan, prosto celim jednim delom odgovaraš na celo jedno delo koje je nasleđe svetske književnosti. Tako da ne znam, kad sam čitao Stranca, čitao sam ga verovatno kao i svi drugi. Ne, mislim da nisam nalazio ništa tu spektakularno, osim ono dubine do koje ide ovaj Camus u analiziranju tog njegovog lika i te otuđenosti i generalno ono čovekove otuđenosti. Pogovor u tvojoj zbirci negdje naglašava upravo tu otuđenost, alijenaciju. Što je ona? Kako do nje dolazi? Koliko je ona izborom? Koliko je ona nekakva socijalna determiniranost koja je inherentna svakome, samo neko je posvjetli, osvijesti i živi s njom, a netko ne? Što je tebi alijenacija? Pa ne znam, mislim, čini mi se da smo svi jako otuđeni, samo je to baš, kao što si rekao, neko to pretoči u poeziju, neko u film, neko o tome malo više priča, a neko o tome ne priča uopšte, mislim, pogotovo dan, mislim, dobro, da ne ulazim u celu tu priču u internetu i tako dalje, ali meni je to nešto što mi je na svakodnevnoj bazi briga, da kažem, ako lično sam se mirim sa tim, to jest pokušavam što više da se približim svetu, ali to posmatranje otuđenosti ljudi mi onako vrlo mi teško pada i prosto čini mi se da sam u jednom trenutku od onako prilično neke društvene osobe se dosta povuk u sebi, jer kao ne mogu da gledam, ne mogu toliko da razmenjujem stvari sa ljudima koji su toliko otuđeni i vidim da to nije to, da ne dajemo jedni drugima ništa, da gledamo jedni kroz drugi. Nisi mi odgovorio ništa ovim toposima, pa ćeš sada, ali opet ćeš nešto da pročitaš. Ali pravilno mi to izgovori, objasni mi šta to znači. Šta je Lagavon? Lagavon, pa to je Garona reka, koja je jedna od najvećih u Francuskoj. Isuse Bože. Koja proteče kroz Bordeaux. Sramota. Da, pa... Baš sam lupio, ono. Ajde, izvod. Ma, nema vas. Ne, ovi toposi koji su česti kod mene su u stvari delovi grada ili neki ovaj... Ja sam zamišljao da si na tim mjestima pisao te pjesme. Uglavnom sam pisao na tim mjestima. Wow. I ako nisam pisao baš na njima, pišem o njima. To je s tom mom osjećaju koji sam imao kad sam bio na toj plaži u tom i tom gradiću ili blizu reke Garona. Reka je prisiljena da traje, da prihvata staze što i toku ponašaju, da bude ogledalo i prozor, ništavilo i prostor, uzak i nepotpun. Ona ti ipak preseca, ona ti je arterija, plućno krilo ili mišić koji od druge vode pulsira. Jednom su njom Portugalci doneli sunce, jednom je nekome porobila ruke zavereničkim prstenom, danas je pored nje prošla u žutoj kabanici, ne ustrašila. Rekao si da, vratio bi se na Diras, kako si s njom pregovarao i ima li tragova njezine slobode u tvojim rukopisima? Ja bih rekao da da, ali reci mi kako ti to autoreflektiraš. Pa mislim da ima, zato što sam... Nju sam baš dosta čitao i nekako sam se zalepio za nju, a niko se ne zalepi za nju, mislim, pa znam, ali kod mene na faksu, ono, na francuskom i književnosti, prosto ljudi su se nešto lepili za Camusa ili možda za nekog pesnika i onda dalje, ali za nju se baš niko nije zalepio, zbog toga što je koncizna i ima tu neku ezoteričnu notu. Ne znam, ja mislim da je ono jedna od spisateljica koje su najviše u stvari uticale na to što piše. Ne u samom izboru reči, stilu ili tako nešto, nego u atmosferi koja se stvara, toj nekoj neizdržljivoj atmosferi između, pogotovo između muškog i ženskog subjekta. Ona je često govorila o toj nekakvoj modernosti u poeziji, govorio je i Dušan Matić koji ti je isto dosta važan pjesnik.
Reci mi šta za tebe znači biti modern u poeziji i šta znači biti u tome nečemu što se prepoznaje kao sadašnji trenutak, što je nalog modernosti, jel? U najširem smislu. Pa je kod nas krivo prevedena kao suvremenost, a da. Suvremenost je tek prijedlog. Ne znam zaista, ne znam šta je to moderno suvremeno književnost, to ona koja se stvara danas, eto to. To je to, nema drugih. Iako je neretko retrogradna i vraća se na stare, oprobane forme. Pa da, pa baš zbog toga prosto, mislim, suvremeno ono što se u tom trenutku stvara, isto tako je pre 50 godina ili pre dva veka, tad to bila suvremena književnost. Tako da, to moderna neka, znaš, sva ta avangarda i sve to, sve smo to prošli, ne vraćamo se na početak, idemo i svaki stvaralac za sebe stvara ono, umetnički svet. Mhm, mhm. Zašto je Marko Ristić toliko ignoriran u studijama srpske književnosti? Eto, do te mere da ne znam niko je. Isuse, pa evo, to je to. To je politika školstva. Sad bi te zamolio da nam nešto novo pročitaš, pa ćeš nam malo opet pjevat, pa ćemo se vratiti na Marka Ristića. Ajde. Kad ćeš objaviti novi ciklus, to jest novu zbirku? Novu zbirku, pa ne znam, mislim, skuplja se tu poeziju, ovo smo objavili 2017. ali da se zaokruži tematski i da se izaberu neke pesme koje vrede da se objave, tako da neću još ono, ne žurim nigde, prosto niko nije mnogo lud ni za ovom prvom da bi sad žurio za drugom, da se razumem. Pomoranča. Ono što najviše uvlači radoznale u oblo, okruglo, loptasto u kuglu, saznanje je o srži. Prvo sam se namerio na pomoranču. Proučio sam joj koru, da bih nazreo sve nepravilnosti koje me u njoj čekaju. Nakon pažljivog reza, druge pomoranče su se naoblačile, počele da liče na patliđan. Okrenutih leđa, kažiprstom sam izabranici ispitao drhtaj. Ne može se tek tako doći do srži, iako je pomoranča rajsko tlo u odnosu na zemlju. Kao obrnutu slagalicu, razlagalicu, razložio sam joj opnu. Ti delovi i danas stoje poput eksponata na peći sa koje se nezustavljuju miris pruža u nozdrave dece. Nakon ulaska u njeno narandžasto prostranstvo, moj prst se čitavom zapreminom ustremio ka srži, dok su drugi prsti nemo posmatrali kako greši u ovom ispitivačkom zadatku. Osim toga da je taj centar slađi od svega što je prethodilo, nisam znao šta da je pitam. Zanimljivo je da ljude uvek pitamo odakle dolaze, a pomoranđe nikad gde su rasle, pa sam se vratio istim putem. Izgovor tražim u strahu da ne završim na nekakvom narandžastom jugu, sada me drugi oblici, zahtevni, očekuju. Jesi li sklon psihoanalitičkom čitanju književnosti, odnosno poezije? I koje su ti teorijske alatke bile na studiju važne za razumijevanje književnosti, odnosno poezije? Da li ti uopće išta bilo važno? Pa mislim, dosta smo mi to disecirali književnost još od srednje škole i na faksu i tako dalje, ali prosto, kako ti kažem, pročitati što više nekih kritičkih tekstova koji ti daju samo neke ključeve za čitanje i ništa više od toga. Posle, samo čitanje. I iznova to čitanje. Zato što nedostaje tog kritičkog diskursa, pogotovo što se tiče medija poezije. I sad, na primjer, kada bismo bili hrabri, mogli bismo analizirati šta je taj simbol, šta je ta naranča, pomoranča, jel? Pa evo, ja ću tebe zamoliti da malo objasniš što je ona. Ne znam, to je najteže pitanje, mislim, prosto o tome ne znam ko što od autora voli da govori, da analizira sobstveno nešto što je pisao, tako da ono... A je li misliš da je bitno samo analiza kada javno nastupaš? Da li je to važan trenutak ili nije? Da predstavljaš ljudima... Da. Pa možda jeste čisto da im malo približiš to o čemu pišeš, zato što ne znaju za tebe, ne znaju šta pišeš, kako bi te bolje smestili u neki kontekst. Ali inače van toga, mislim, nisam ni za to da se sad to nešto sakralizuje, ali prosto eto, to je tako, znaš, ono Linč kao o čemu se radi u filmu, ni o čemu, mislim, to je film koji se gleda pa izvuci iz njega šta god hoćeš, tako da ne znam. Što ćeš tam sada pjevati? Pa ne znam, mogu bih nešto što ja nisam napisao.
Ajde, pročem da mi zvoli. Pošto smo dugo svirali te francuske pesme s bendom, ovaj, jedan od autora koje najviše volim je Jacques Brel, ovaj, frankofon. E, sam pjeva tamo u Parizu, to... Pa nisam u Parizu, ne. Ovo smo imali tako neke svirke, to naravno nisam išao ja njima da sviram njihovu muziku, ponekad na nekim ovaj, da. Večerima. Neformalnim, ali inače da, s bendom smo svirali, ovaj, okej to. I can let you know, pour dernier terre en vague, et des vagues de dune, pour arrêter les vagues, ou des vagues rochers, que les marées dépassent, qui ont à jamais le cœur à marée basse, avec infiniment de brumes à venir, avec le vent de l'est, écoutez-le tenir, le plat pays qui est le mien, avec des cathédrales, pour une unique montagne et de noirs clochers. Comme un mât au camion où des diables en pierre décrochent les nuages avec le fil des jours pour unique voyage et des chemins de pluie pour unique bonsoir avec le vent de l'ouest écoutez le brouhaha le plat pays qui est le mien, avec un ciel si bas, qu'un canard s'est pondu, avec un ciel si bas, qu'il fait l'humilité, avec un ciel si gris, qu'un canard s'est perdu, avec un ciel si gris, qu'il faut lui pardonner, avec le vent du nord, qui vient s'écarteler. Avec le vent du nord, écoutez-le chanter, le plat pays qui est le mien, avec de l'Italie, qui descendrait l'Escaut avec Frida la blonde, quand elle devient Margot, quand les fils de novembre nous reviennent en mai. Tremble sous juillet, quand le vent est au riz, quand le vent est au blé, quand le vent est au sud, écoutez-le craquer, le plat pays qui est le mien. Obzirom da pišeš i na francuskom jeziku, moram te pitati koji su problemi stvaranja na jeziku koji ti pripada, koji si osvojio, ali ipak nikada on neće moći biti taj takozvani materinji, jel, jezik. Pa da, mislim, a to ima raznih problema. Prvi je kao i u, da kažem, u maternjem jeziku gde ti, uvek ti fali neka reč, fali ti vokabulara, koliko god, mislim, prosto, ako hoćeš u nekoj pesmi da ne iskoristiš pozajmljenicu, u srpskom, na primjer, da ne iskoristiš pozajmljenicu, treba ti ta neka reč, srpska reč, a onda ti ona ne leže. I uvek si u tom nekom traženju. E, tako i u stranom jeziku koji ti je kao drugi, samo verovatno malo izraženije još. To je prva stvar, a druga je što nekako, bar za mene tako, formalno, metrički i tako dalje. To što čitaš na tom jeziku, na primjer, na srpskom čitam, ne znam, uglavnom slobodan stih, ono, ranije sam dosta čitao vezanje rimovan i tako dalje, sad više slobodan, i onda me vuče da tako i pišem. Dok na francuskom, tipa ove pesme, šansoni i tako dalje, i neka poezija, klasična poezija koju sam čitao, a i samo nekako bogatstvo, zvučno bogatstvo francuskog jezika me često vuče da pišem rimove.
Ova pjesma je posvećena riječi, pa ćemo u ime svih budućih riječi koje nećemo osvojiti, a o kojima ćemo htjeti govoriti i pročitati. Ti možeš svoju reč da otvoriš, da iskasapiš, izdeliš na slogove i svaki slog poliraš, jedan čisto onako da ostaviš u sljedećem redu. Ti možeš jednu reč da podigneš, približiš suncu i spustiš, izazivajući podzemlje. Možda je slomiš i sastaviš kad treba, ponoviš tačno onoliko puta koliko je potrebno da ne izgubi sebe. Možda je zakotrljaš kao Sizifov kamen, da je kljucaš kao Prometejevu utrobu, ti od jedne reči možeš šest napraviti. Uvezati ih, odvezati i pustiti u mukli svet da probaju da je osete ili bar da je osete, jer ti reč možeš vući na uzici i pustiti je da trči ispred tebe i da se uvek vrati. Možeš je izmrviti da se lakše podvuče pod jastuke, da se po njoj lakše hoda, ti možeš jednu reč ljubiti, a da ona nikad ne postane rečica ili rečica. Možeš je ljubiti dok ne postane velika kao proleće i mala kao ovaj svet. Da. U nekakvim pregovorima oko ovog našeg druženja večeras si mi negdje natuknuo da si pročitao intervju sa Matom Marasom. I onda je on tamo govorio o tim riječima koje voli, koji se boji, koje ne razumije. Ja to volim pitati svoje goste koji se bave riječima. Ti se na puno načina baviš riječima i kao pjesnik, i kao novinar, i kao prevoditelj. Stalno si sa riječima, sa tekstom. Koje su to riječi koje i dalje ti nisu sjele? Evo, u francuskom, u koji su prijevodni problemi, koje riječi ne osjećaš, a koristiš ih? Da, to je vrlo dobro pitanje u kojem bi... Ma, moje pitanje su vrlo dobro. Jesu vrlo dobro, mora dosta o njima da se razmišlja. Baciti tako dobro pitanje i sad ja treba da izvučem neki vrlo, vrlo pametni. Ove, ne znam, ali zanimljivo mi je bilo to što je on podvukao te neke reči koje kao takve naravno ne postoje kod nas i onda su užasno polisemične, ali nikako ti ne možeš da je osvojiš tu reč. On je pomenuo, kako veš, solicitare na italijanskom, koji su recite na francuskom, i vrlo lako skačeš iz tog jednog romanskog jezika u drugi, a onda kad dođeš do srpskog, prosto... Ili hrvatskog, kao da uopšte ne možeš da obuhvatiš celu tu reč. Izmiče ti onako sa ruke, kao neka riba. Skače, ne možeš da je uhvatiš i ne možeš da je prevedeš tako kao što bih hteo. Zato što znaš šta ona predstavlja izvornom govorniku u tom jeziku. I naravno ima onih neprevodivih reči, ima dépaysement, u francuskom je nešto što kod nas ne može da se prevede, što je kao ovaj neki osjećaj kad si na nekoj tuđoj, to neke usamljenosti na stranoj teritoriji, na primjer. Pa to je ta moja riječ, znači ja tu riječ tražim. Ta je reč, eto, dépaysement, kao od pi, zemlja, pa onda dépaysement. Eto, na primjer, nju baš volim, ona mi je baš draga. Znaš da onu slavnu pjesmu, Oglas, Mome Kapora, gdje on upravo traži tu jednu reč koja ne može da se nađe. Miljković je tvoj drugi nekakav pjesnički sugovornik. Zašto on? Tu je negdje i Vasko Popa, čini mi se, i ko je još bio spomenuti? Dušan Matić. Sve muškarci. Da. Da, zanimljivo. Pa dosta zanimljivo. Pa eto, imali smo... imali smo Dirasa. Da. Ali to je francuski, a to je druga stvar. Kao jak. To se ne računa. Kao jak uticaj ovaj. Ja sam mislio da ćeš Desanka Maksima, već na primjer. Pa, prosto nije, tako da na meni nije nešto spektakularno utica. Miljković me je kupio od početka, ne bih znao uopšte kako da kažem, osim snagom pesničkog izraza, tim svojim imaginarijumom, od ptica do, ne znam ja, gomile neba i gomila nekih motiva koje
neko drugi kada ih tretira zvuče vrlo, vrlo pretenciozno i... Ili prazno. Ili skroz prazno, dok od njega se prosto značajski okvir se to širi u beskraj. I čitanja njegove poezije su uvek nova čitanja. Eto, zbog toga mi on... A što se Vaska Popa tiče, pa to je onako po nekoj igri, asocijacija i načinu observacije sveta oko sebe, sa nekim blagim to, ludičkim, blagim nekim humorom skrivenim, a sa druge strane ovaj mrak predmeta i odnose i tako dalje. Tako da on mi je vjerojatno i omiljen. E sad, kako si ti, kako mi se ego sjebao kada nisam znao tu najveću rijeku ili jednu od najvećih rijeka u Francuskoj, a ti nisam znao ko je Marko Ristić, pa ću ti sad reći ko je Marko Ristić. Marko Ristić je vodeći nadrealist u Jugoslaviji koji je, eto, slavni razgovor je upravo bio sa Miroslavom Krležom i zbog njega Srbovlje i Hrvatovlje je bilo upoznato zapravo sa francuskim nadrealistima jer je bio jako privilegiran, školovao se u Francuskoj u datom trenutku kada su ovdje orali ko kopali, nosili opanke i učili se modernosti, on je došao, jel? A to je taj period gdje su se srele, pričali smo o tome, srele dve književnosti. Ali, eto, osim Matića, meni srpski nadrealizam nikad mi nije, mislim, došao toliko do mene, dok, na primjer, onaj, da kažem, svetski, pogotovo francuski, mi je dosta značio, više ono u percepciju, u ideji, nego direktan neki. Ajmo se malo na popularnu psihologiju. Ima li u svakome čovjeku pjesnika, u svakoj ženi pjesnika? Je li žena čovjek? Ili je veći entitet? Čovjek da sa velikim čovjekom ljudska vrsta. To je moj odgovor na to drugo pitanje. Ano, prvo, ima verovatno. Ljudi nisu ni svesni toga da ponekad izbace neki stih na dnevnoj osnovi. Nekad je taj stih Vuk Karadžić, ne znam ja, Gavril Stefanović Venclović, a nekad je nadrealizam. Tako da mislim da svi, u svakodnevnici ima poezije, svuda je poezija u nas. Mislim, tako ja verujem. Takav je to pogled na svijet. Krleža govori o mjesecu kao pogledu na svijet. Reci mi, imaš ono što dijelimo je gađenje prema instituciji talenta, odnosno onoga što se zove na srpskom još religioznije, a to je dar. Kad se kaže dar, misli se na Božji dar. Zašto se i dalje vjeruje u tu instituciju i zašto ona je toliko neopipljiva upravo u mediju poezije, ona je možda, ono što smo govorili o fizičkim darovima, talentima, negdje materijalnija u nekakvim izvedbenim praksama, gdje je to tijelo u funkciji, ali evo reci mi što misliš o... Pa zato što je ljudima najlakše da nekoga opišu kao talentovanog, a ne da konstatuju da iza toga stoji 10.000 sati čitanja, rada na formi, vežbanja instrumenta ili ne znam ja čega, mislim, ili prosto u sportu, treninga. Tako da najlakše da, on je vrlo talentovan. Time te na neki način ti daju neki kredit, a malo te i diskredituju, jer kao da time brišu sav tvoj trud, a po mojom mišljenju je taj trud ono što te učini nekim stvaraocem, nekim sportistom i tako dalje. I to je ono što smo pričali, da baš ovaj Jacques Brel, kog sam pevao malo pre, je govorio da ne zna šta je to talent, da to za njega ne postoji, da osoba koja u jednom trenutku želi da pojede neku supu, ima u tom trenutku talent da pojede tu supu. Ali verovatno je nije imala dan pre toga, ili neće imati sutradan, ili možda u tom trenutku nema talent za bilo šta drugo. Ali to je u stvari samo volja da se nešto izvede i onda kad nekoga kvalifikuju talentovanim, to je volja plus sati rada na nečem. Hoćeš se naučiti nešto staro ili nešto novo? Pa ne znam. Ajde.
To kad napišeš zbirku koju ostaviš iza sebe. Najradije ne bih pričao ovdje. Šta sad ovdje? Tu smo gdje smo. Pardon. Evo je za Charlotte Rampling, glumicu, ona je inspiracija za ovu pesmu. Oko njenih očiju povela se decenijska rasprava. Trajaće dok im se ona u zenice ne vrati, u njima ne zapliva kao obrnuta sirena. To neće biti put unazad, žena sa takvim pogledom nazad ne poznaje. Ona posmatra. Bretonski svetionik o kome su mi govorili mora da ju naliči. Izmišljeno mesečevo paperje mora da se tu ugnezdilo, možda sa vrelim voćem sunca tu razmenjuje nadu, sigurno se uzajamno bodre, ojačavaju jedni drugima smisao, a možda im i tesno u Šarlotinim očima. Čitava jedna planeta tu se otima, u njoj ženska tela otporna na hladnoću, osvajaju muška, dečija, tela prirode. Oko je jedno prekretnica, carina za onostrano, drugo svoje zastore pozorišno nosi, videće se samo onoliko koliko gledalac poželi. Videće se samo ono što gledalac izmašta, ono za što dobro upregne vratne žile. Kada Charlotte gleda, reke se oduzimaju, tokovi postaju samo njena nedeljiva osobina. Temza postiđena prazni svoje korito, jezera se mire sa ograničenošću, jezera znaju da bolja ogledala postoje. Ali kada Charlotte zažmuri, borovi presecaju svoja stabla, razočarani glasnici bele listove nose, mrak je skrovište besprekorno, ali se u njemu bolje čuje. Da Charlotte žmuri, u njemu se prstima lupka po jeseni, odbrojava se drhtavo, do trenutka kada Charlotte ponovo ne donese jutro. Motiv vidljivosti mi je užasno zanimljiv, pogotovo u odnosu na celu tvoju izvođačku praksu. Dakle, ti recitiraš kao da si bio na satima recitacije. Većina naših pjesnika odbija tu vrstu izvođenja, da pače negdje kao da je se i stidi, jer ima osjećaj, čini mi se, to su nekakvi odgovori koje sam ja dobio, da će na taj način ona postati prepatetična, pre nekako čudno informativna, deskriptivna u formi, da će se pogubiti ono što je zapravo bilo napisano, ali ti ne odustaješ od takve vrste izvođenja. Ono što kritika ima kao problem je da voli govoriti onome svemu što nije bilo vidljivo u tekstu. Mene, nakon tog studija književnosti, ona glavna stvar koju sam naučio je da se samo držim teksta i ničega drugoga, iako bih rado pobjegao u svu ovu psihoanalitičku aparaturu koja bi sada ovdje htjela tebe pitati zašto Charlotte i ko je Charlotte i da li uopće ovdje ima, iako djeluje kao da je ima po najviše, meni djeluje kao da ima najmanje. Sad, što je zapravo moje pitanje, ja više ne znam. Pa nema veze, mislim, ako... Ali evo, dao sam ti par hintova. Evo, na to prvo pitanje, što se tiče recitovanja poezije, to meni je prosto, kako da kažem, kad izvodiš uživo poeziju, to je najbolji način da ona dopre do slušalca. Ako je izvodiš uživo, onda i želiš nekako da dopre do slušalca. Ili je on sam čita sa svojim ritmom, svojom melodijom, u glavi. Ali ako je već ja izvodim, ja tu imam neki zadatak glumački, da nju donesem najbolje što može. I još jedna stvar, prosto ljudima je poezija vrlo često dosadna. Mislim, i što bolje doneseš, više ćeš ih zaintrigirati da je pročitaju. A tu imaju i prošlost, isto, pozorištem sam se bavio, pa onda između tih muzičkih numera na svirkama isto recitujem poeziju i tako dalje. To je čitav neki koncept koji se meni dopada i sigurno sam da od toga neću odustajati i da sad izađem i da pročitam oko njenih očiju povela se. Mislim, prosto okej mi je kad to ljudi rade koji ne žele ili ne znaju da odglume svoju poeziju, ali meni ovako odgovara, to je odgovor na prvo ne pitanje, a na drugo ne pitanje, pa uvek se kreće se od jednog elementa, baš zbog toga pomoranđa, kreće se od tog elementa i onda
pesničke slike same dodaju te slojeve. I tako i ovde, ja sam stvarno krenuo od Charlotte Rampling, zato što mi je fascinantno su mi one njene oči, onako imaju dokumentarac neki njoj koji se zove The Look, pa je odatle uglavnom krenulo, gde se malo i mistifikuje taj njen pogled i te njene neobične oči. Tako da je odatle krenulo i imaginacijom do toga šta sve u jednim očima može da se desi i ko je taj koji donosi jutro i donosi noć. Puno suvremene teorije zapravo se bavi pitanjem izvođenja i izvođenja u svakodnevnom životu, jel? Što i zašto ljudi toga nisu svjesni? Zašto naši izvođači radova u umjetničkom polju nisu svjesni da su izvođači radova? Pa valjda zbog te mistifikacije, verovatno. Zbog toga da sebe percipiraju i da ih drugi navodno percipiraju kao neki umetnike, a to opet ima veze sa tim darom, kakvim god, Božim darom ili čime god. Tako da se nikad ne vide kao neke ljude koji obavljaju određene zadatke, koliko god oni bili inspirativni ili ne, nego više kao neke Bogom dane poslanike. Koliko se odlučuje, tri pjesme otpjevati? Pa ne znam, tri možda, tri, četiri. Možda četiri. Ajde nam sad tu treću otpjevaj. I reci nam nešto sad prije nego, znaš ono kao, zamislim da je ovo sad nekakav spektakularan događaj, da sam ja spektakularna voditeljica koja se puno smije i gleda u kameru, to sve sad kao zamišljamo. Dobro. I sada ti nam objašnjavaš što je ta tvoja nova pjesma i kako si stvarao. I zašto ti je važno, ja ćeš ju otpjevati, izvolite. Pa da, to baš u tom dekoru ne bi bilo zanimljivije. Zanimljivije je ovde u ovom, zato što ova baš pesma koju sviramo sa bendom već nekoliko godina je počela od jednog, od par reči iz Brehtove majke. Mislim da je odatle došlo tanak je led. Po tankom ledu, tanak je led po njoj. Tako da, eto, odatle dolazi i snimili smo je na tom prvom albumu, pa može i da se nađe ono na netu ako neko bude snimio. Zovite. Za spontani pljesak iz publike. Ostani da si, tanak je led po njoj.
kamera na mene i mi svi plješćemo. Znaš za onu genijalnu situaciju kada Danilo Kiš zapravo podlači glupe metafore kod Milorada Pavića? Dobro. E, meni je to jedan jako sretno, sretan književni trenutak u našoj... Jesi podvuku? Jesam. Ali nije glupo, nego me zapravo zanima, znaš, zanima me zaista da sam bolje, ovo zaista nije bilo glupo, nego naprosto me zanima jer ja često volim koristiti upravo takve opreke. A to je, kažeš, nečije tamo je naše ovde. Da. Koliko razmišljaš o funkcionalnosti usporedbi, koliko razmišljaš o funkcijama, metafora i šta zapravo uopće znači pjesnička slika? Olako se koristi ta sintagma, ljudi zamišljaju da znaju šta to znači, a to je ukraden medij, prebačen u medij, znaš, pjesnička slika, pobogu. Da. Pa ne znam, mislim, to je prosto bilo kakva kombinacija reči koja bilo kome budi vizualne asocijacije. Mm-hmm. Eto, tako je kod mene. One koje meni probude i potrudim se da ih složim negde na papiru, u nadi da će ljudima isto buditi neke njihove asocijacije koje će dalje da ih vuku na njihove neke referentne tačke. Mm-hmm. Tako da nečije tamo je naše ovde upravo to. A i to je ono pripadnost i nepripadanje i tako dalje. Kad osjećaš da ti je to nešto nedostižno i da se negde nikad nećeš osjećati kod kuće. A opet, i bojiš se toga, mislim, jer je tanak je led, pa se bojiš da odeš tamo, da vidiš. Vratimo se na Diraf, ljubavnik počinje sa fotografijom, jako puno replika tog romana se koristi upravo tim intermedijalnim sredstvom, odnosno uzima upravo fotografiju kao početak priče. Koji su tebi mediji važni za poeziju? S kime se štakariš? S čime se štakariš? Pa, verovatno samo, pa dobro, muzikom i filmom, uglavnom, s tim da čini mi se da film to se toliko i ne vidi u ovim, možda ako su te neke očigledne reference, ali nije toliko filmična poezija, čini mi se, mada je meni to onako verovatno i najznačajniji medij kojim bih voleo nekada da se bavim, ali zato što je najsveobuhvatniji. A muzika mi je tu glavna, znači melodija i ritam i prosto bez toga mi nema poezije. Ne volim poeziju koja nema ritam, gde tu čisto nekako proznu artikulaciju tih nekih poetskih slika. Znači, kad vidim, kad staje, kad ne ide napred kao što ide pesma napred, to me često koči kod nekih pesnika. Ne znam sad da ti kažem kod kojih, ali te tačke stajanja, znaš, mora da ima tempo i melodiju. Mislim, ne mora, ali eto, kod mene. Tražim da ima melodiju i tempo. Našao sam tu pseudoradničku pjesmu. Da. Pa ćeš... Zaista, mislim... A zaista je pseudoradnička? A da, nema... Na teškim talasima uobičajenog sagorevanja otac dolazi da svima saopšti da novac ništa ne menja jer novca više nema. Majka će proći u podne, u dva će se deca vratiti iz škole, u tri ćemo svi. Svaki je dan na prelazu godišnjih doba, na kolenima neasfaltiranih ulica, iskrojenih tako da se u njih nikad ne vratiš. Ona je lovac, njemu se prsti lome, u tri ćemo svi ponovo biti magla. Radnici seljaci. Tako. Ona tamo lovi kokoške, ceste nema. Tako, može. Jel tako? Magla se pjesma zove. Magla se, znači, da. Znači, negdje u balkanskim gudurama je. Pa da, neka nešto, nepromenljivost, neka slika koja je zakucana i u kojoj se više ništa ne vidi. Je li to Smederevska Palanka? Gdje si rođen? Nije. U Smederevskoj Palanci sam rođen, a odrastao sam u Velikoj Plani, tako da bi to pre bilo to, da. Što je odmah pored, prosto nema porodilišta, pa zbog toga.
Tebe voditeljica te moli za zadnju pjesmu da ju otpjevaš, da napravimo taj zadnji pljesak i da pozovemo publiku na pitanja, a publika sada može razmišljati o pitanjima dok ti pjevaš svoju zadnju pjesmu za ovu večer. Jednu pesmu koju ni ne znam čini mi se koju napisao. When they pour across the border, I was cautioned to surrender. This I could not do. I took my gun and vanished. I have changed my name so often. I lost my wife and children, but I have many friends. Some of them are with me here tonight. There were three of us this morning. I'm the only one this evening, but I must go on. These frontiers are my prison. An old woman gave us shelter, kept us hidden in the garret. Then the soldiers came. She died without a whisper. Through the graves the wind is blowing, freedom soon shall come. Then we'll come from the shadows. Les Allemands étaient chez moi, ils me dirent signe-toi, mais je n'ai pas peur. J'ai repris mon arme. J'ai perdu femme et enfant, mais j'ai tant d'amis. J'ai la France entière. Un vieil homme dans un grenier, pour la nuit nous a cachés. Les Allemands l'ont pris. Il est mort sans surprise. The wind is blowing, freedom soon shall come. Then we'll come from the shadows.